to nisam ni krio da sam se najbolje osjećao sa ljudima trećeg doba, jer su oni nekako bez obzira na svoje godine emitovali pozitivnu energiju i veći entuzijazam nego oni koji imaju po 20 godina, moram da priznam. I sa druge strane s decom, jer ista je deca, emituju jednu energiju i ja sam stvarno i na Novom Beogradu najviše nekako smo i posvetili te dve kategorije, znači vašoj generaciji, generaciji mojih roditelja i najmlađim. Tako da meni nije ovo sad nešto novo i neobičajno i trudit ću se kako budem bio u prilici da imam komunikaciju sa vama i da pokušam da uradim nešto još dodatno, ako je moguće. Normalno, u skladu sa mogućnostima, jer nisam baš neko ko voli olako da daje obećanja, jer svako obećanje ima smisla ukoliko je ono... A ukoliko je ono, ako ništa drugo, ima objektivne šanse da bude ispunjeno. Ali davati obećanja, izgovarati reči u datom momentu samo zato što one dobro zvuče ili što će da učine da se ljudi u toj prostoriji dobro osete, ja mislim da to je za početak nepoštovanje ljudi sa kojima komunicirate, a onda i nepoštovanje samog sebe. I zato ću biti uvek obazriv i trudim se da budem obazriv, iako i samo mi se nekad omakne pa kažem nekad neku reč više u želji da se neke stvari dese, a onda nekad vam objektivne okolnosti to ne dozvole. Tako da ću biti i tu obazriv što se vas tiče i reći da ću pokušati zaista da uradim sve, a mislim da imam, ako ništa drugo, iz nekog mog minulog rada osnove da mi verujete. Jer mislim da pitali su me pre neki dan u nekoj emisiji na televiziji, radili smo 43 ulice od 15. septembra, završno s 15. decembrom ćemo sanirati i rekonstruisati i presvući 43 ulice, što se nije desilo odavno u tako jednom kratkom vremenskom periodu. Onda su me pitali zašto o tome niste govorili. Rekao sam zato što sam želeo o tome da govorim onda kad je završeno. Jer želim da pokušam da vratim koliko toliko poverenje ljudi u izgovorenu reč. Jer danas više niko nikom ne veruje, svako priča šta god hoće i koga briga. Posle dva dana se svi pravimo da se to nije desilo. Tako da želim vama i vašim centrima i svem onome što radite, a znam da radite dosta i da se trudite, puno sreće u daljem radu. Ja ću pokušati da pomognem koliko bude mogu. Grad Beograd će da stane iza svih svojih penzionera i ljudi trećeg doba, zato što da nije bilo vas, ni mi ne bi imali danas zemlju kakvu imamo i grad kakav imamo i to je pre svega stvar elementarnog poštovanja.